Neviđeni haos. Marko Đedović narodni komentarisao trenutni odnos Miljane Kulić i Lazara Čolića Zoli. U teoriji bi negde to moglo da se ispriča, ali ja nisam optimista jer se to dešava već ko zna koji put. Mariju nešto tera da se meša u njihov odnos, meni se slabo barata sa datumima, kad postoji ljubav, ne verujem u to. Da, oni će se pomiriti, ali da bi se njihov odnos promenio, morali bi da se promene prvo oni. Imam osjećaj da je njegova ljubav prema Miljani baš utihnula. To je ono primetila, Miljano je to i nateralo da ovako moljaka za ljubav, rekao je Đedović. Marija je preagresivna u odnosu sa njom, meni se to ne dopada. U mnogim situacijama sam ja imao konflikt s njima, a baš je Marija bila razlog. Meni su oni tandem, oboje žive nekim nezdravim životom. Mislim da se Miljana sada malo ponižava, molila ga je da joj da šansu i to je katastrofa, govori je Brandon. Ona je bacila njegovo seme u kantu, vadeći se da je to zbog lekova. Ima 40 kg viška, tako da bi sve bilo u redu sa detetom, mada ja prvi nisam za to da ona ima decu, jer je mentalno poremećena. Ona veza traje dok ona plaća ljubav i odnose, on dobije Kićanovića, a sve to boleština. Uvijek sam sve najgore u njoj mislio, njen život je bez veze, sitan lopov i žena koja juri muškarce. Komentarisao Kristijan. Bolite što sam favorit, ceo ti je život u realitiju prošao, vikala je Miljana. Nakon verbalnog sukoba Kristijan je nasrnuo žestoko na Miljanu, pa je potpuno ispolivao, a obezbeđenje odmah uletelo i sprečilo ozbiljni okršaj, iako se Kristijan rvao sa obezbeđenjem. Uspeo čak i da im se otrgne, ali u jednom trenutku je mu nešto sednulo u glavi i rekao je stop, ovo je reality. Celu tu situaciju možete pogledati na YouTube kanalu Zadrke.